I pozdrav ljudi, dobrodošli u ovaj video, dobro večer. Eto, bez ikakvih priprema i slično, znači samo palim ovo. Odgovor i sve ostalo, da neki određeni ljudi ne misle svašta nešto. Verovatno, ovaj video će biti vrlo kratak i vrlo jednostavan, pa tako slušajte. Ovako, kao prvo, radili smo humanitarni live i svaki put kada se nešto desi, desi se, a da Spalato bude umešan u to. Odmah da kažemo, novac cijeli fan dan ljudima koji su donirali, ima slike na Instagramu i svi su rekli tako je, vraćeni novac i ostalo donatorima. Inače, radili smo humanitarni live gdje smo sakupljali novac za Luku, kojem je jedna trećina mozga oštećena prilikom cijepiva. Za više informacije o tom imate moj stream, ceo live stream. Mislim da je jedan deo, ne, mutirana je pesma neka koja je bila copyrightovana, zamenjena sa drugom, tako da možete vidjeti ceo live, šta se tu dešavalo, šta se desilo, za čega su oni mene optužili i ostalo. Zašto je Spalato tu i zašto Spalato uvek bude tu svaki put kada se nešto desi i izgrmi? Verovatno zato što se početkom ove godine desilo nešto, to je Stačinor mi se javio, upozorio me na neke ljude da ne radim giveaway sa njima, kao skamacijem i slično, na čega ja odgovaram, ako bude tako, ok, bar ću znati ko su šta su. Kako sam uradio taj giveaway, on je počeo da jednostavno da proziva i iskreno, braćo moja, ako Spalato kao čovjek toliko laži, iznosi laži, on uređuje moju ličnost, ja svoj obraz čuvam, ne kažem da sam savršen i ne kažem da ja lično radim sve kako treba, pokušavam da radim sve kako treba, ne mogu reći da ne pravim greške i slično, pravim ih, svih pravimo, ali pokušavam to da ispravim i da za sljedeći put znam i ne uradim slično ili isto. Pokušavam biti fair i pošten prema svima, vraćam onako kako taj čovjek zaslužuje, pa čak i ako ne zaslužuje, ja ga jednostavno se ponašam prema njemu kao da zaslužuje i u svakom smislu ne pokušavam biti loš čovjek i tom čovjeku nauditi na bilo koji način. Jednostavno ili uradim isto što on uradi meni, ili jednostavno pustim to da ode, da prođe, da zaboravim. Ili jednostavno, braćo moja draga, se osetim na takav način da jednostavno ta osoba oseti, seti se i zapamti zašto sam ja to uradio. Što nije 100% u slučaju da ja odreagujem tako ovako treće i to uglavnom, iskreno braćo moja draga, da sam takav čovjek kao što se on ponaša i kakav je on, da jednog čovjeka, tačnije mene, na takav način vređa, ponižava javno i svašta nešto priča, što nije istina, obmanjuje ljude, manipuliše vrlo dobro. Radeći giveaway, hype namesti velik i bukvalno govori ljudima da pišu da sam ih ja skamo za ovo, za ono, da oni to kasnije pišu u nekim community postovima, mojim komentarima, Instagramu i tako dalje, gdje god je to moguće. I tamo budu prijave, pa čak i da ukrao mi je Coca-Colu sa stola dok sam bio na moru, ukrao mi stolicu i slično, znači to je postala generalna zabava za jebancija od strane njega da jednostavno drži fura jedan fazon dolar skamer, dok ništa od dokaza on to nema. Znači sve što ima jesu ljudi koji bukvalno govore sve ono što im on kaže da kažu ili jednostavno samo slušaju drugi ljude koje je on ubedio da je to istina i onda oni govori isto to. Jednostavno to vređa moju ličnost, vređa ono što ja jesam. U mnogo navrata, mnogo puta je to radio i jednostavno ne prija mi kada neko diskriminiše i pravi od mene nešto što nisam.
Na YouTube-u sam iz prostog razloga da se zabavim, zašto da ne i zaradim dovoljno koliko da vidimo donacije i slično. Mislim da mi ne ide u prilog da ukradem 200 dolara i da pošaljem taj novac nekom tamo YouTuberu, dok na internetu, tačnije jednim novinama koje su iz baš iz tog grada, dakle su ovi ljudi kome treba pomoć, i taj streamer koji je isto iz tog grada, ako ja odbijem da pošaljem njemu novac i kažem ne, poslaću na ovaj žiro račun, i nazvaću čoveka da ga pitam da li je moguće poslati PayPalom direktno njemu, da li imam dozvolu da pošaljem tom YouTuberu. Znači, ovo je neprofitna zarada za mene, sam novac bi bio, kao što sam rekao, kada bi se slao novi žiro račun, snimljeno bi bilo koliko se poslalo, koliko se čovjeku dalo i slično. Znači, ja govorim da ću nazvati čovjeka, proveriti sve to, da li da pošaljem njemu ili ovom YouTuberu, na koji način i ostalo. Na čemu se Mikser javlja i govori da on to sve već... Nažalost, chat je ugašen, ne znam da li sam ga ja ugasio, ne verujem, ali ugašen kako se ne bi videlo, nemam pojma šta, tačno. Da on piše u chat, možda možete vidjeti na njegovom streamu kako on piše ili je držao display capture. Nadam se da neće obrisati taj video. Da možete vidjeti da on meni piše, ne, upravo sam zvao čoveka, i on je rekao da slobodno meni pošalješ. Na čega ja naravno ne pristajem, zašto bi ja sam, na primjer, uzeo novac koji smo dobili od donatora da pošaljemo Lukinom ocu, znači Jadranko, evo ga Jadranko, i ja pošaljem nekom tamo YouTuberu, znači u tom momentu odmah može se desi više scenarija, ili da bude istina, što je za mene lično bilo vrlo teško za poverovati iz prostog razloga, jer on je rekao da on skuplja račune, meni računi su bili da skuplja račune, slike računa, onog što je pokazao on u svom videu, i slično. Ja sam rekao njemu, ok, super, odlično, ti skupljaš račune, ja mislim da sam mu baš na to tačno odgovorio, imate sve na streamu. Ok, odlično, znači ja sam svakako rekao da ću snimiti sve to što, koliko sam skupio, koliko sam poslao i ostalo. I ti ćeš to videti, imat ćeš prilog, evidenciju. Jednostavno, evo ga, video tu je. I na čega on automatski posle toga, kada ja odbijam da pošaljem novac njemu direktno na PayPal, već proverim da li mogu da mu pošaljem, ili da pošaljem ocu, on apsolutno postaje previše agresivan, spalato tu upada, isto također laže, ja nemoj ja ovo, on to je isplanirao, on će uzeti pare, neće da dati nikom ništa, kupit će V-Bucks i slično. Nije kao da nisam kupio mnogo V-Bucksa, zahvaljujući memberima, zahvaljujući svim ovim donacijama. Nije kao da nismo dropali mnogo, mnogo V-Bucksa, pravili svakodnevne giveaway-e. Tako da ono, 200 dolara da ne kažem, na primjer, samo od suporta dobijemo 200 dolara mesečno. Ako bilo ko misli, ne znam, znači ko je pametan, zna već sve. Ko jednostavno ne zna, vjerojatno neće ni znati ako ga ne zanima previše i govorit će i dalje to što govori. Ali eto, čisto informativno. Svi znamo da je ovo velika laž i da ja ne bi nikada rizikovao zbog 200 dolara, pa čak i više, da uništim kanal, svoj obraz, reputaciju i sve ono lepo što ovde postoji. S obzirom da je on propao i fazon, nemam pojma, ajde da ga ne diskriminišemo i govorimo kako su svi provalili, da jednostavno pričao i prvi put laži i drugi i treći svaki put dalje. Znamo da i sad isto sve tako, priča laži i
ništa toga, neistina, bože moj, znači, nikada ne bi rizikovao svoj ceo kanal i ostalo zbog 200 dolara i slično, ali jednostavno njegov način koji ovo sve radi je vrlo dobar, jer jednostavno on u svojim godinama ide, znam, kod par streamera ide i kao što je mene upozorio, kao što je mene upozorio na Discordu, imate ranije snimke, fazon početkom ove godine, prvi mjesec, drugi. On ide jednostavno streamera do streamera kada se nešto dešava i onda upozorava i priča te laži, neistine. Vrlo dobro, znači kao da je on to sve isplanirao, šta ti ja znam. S obzirom da se javio, mene upozorio, onda upozorava druge. Laže kako ja ono i slično. Savjetuje jednog kao pomaže njemu, spušta, uništava nekog drugog i onda on odjednom se vraća mnogo jak zato što je dobro slagao. Vrlo je smiješno i vrlo je žalosno. Svakomu čast kako on to uspeva. Znači, ko misli da sam skamer, u redu je, znači, skroz je okej, okay, unsubajte se, dislajkajte, radite šta morate. Oni koji jednostavno su pametni, možda ih interesuje, radoznali su, verujem da svi jesmo, može vrlo lako da shvati da je novac refundan, imate ovdje thumbnail, na Instagramu sam poslao, niko od ljudi koji su donirali taj novac koji smo prikupili za Luku, nije rekao da nije dobio. Jedan batica čak opet donirao, poslao za dobrobit nas. Jedan nije hteo refundati, Đole je rekao, pitao da li da refunda, jer sam mu rekao da refunda i da mu pošaljem nazad, da prihvatim. On je rekao ostavit će, pa ako bude zatrebalo refunda će nešto, pričat ćemo. I tako nešto rekao na streamu, nisam siguran. Tako da, ono što smo sakupili za Luku, nije nikada nikako moglo da se pošalje nekom tamo youtuberu. Rekao sam o scenarijima. Da sam, na primjer, poslao ovom youtuberu kako je zahtevao, ne samo da bi on normalno mogao da ostavi sebi nešto u džep, možda da se nagradi ili slično, već je i tekako mogao da izlaže da nije dobio novac, s obzirom da Spalato je toliko ubeđen i toliko slatko laže dolar skamer, da je to stvarno, stvarno smešno i jednostavno me braću vređe. Znači ja da ćutim tamo i da ne znam ja šta, vređe me. Da li on to pričao ili ne pričao, meni na YouTube-u isto, pa možda čak s vremenom normalno i bolje, nebitno što se 100 ljudi ansabalo, ako radite vredno, pošteno i ne radite neke stvari kao on. Jedan od primjera, pravi mnogo donation golova za neke igrice koje nikada ne igrao, skuplja sad na primjer za PlayStation. Radi giveaway na 400 lajka, dropamo neke akaunte, ovaj Battle Pass, gde gasi stream u sat vremena, nikad ne skupi tih 400 lajka, dok kad igra GTA, na primjer, koji već jako dugo ima, onda igra to po 8 sati lagano, pa skupi možda i više. Nije do skoro imao na streamovima mnogo ljudi, ono, gledalo ga 20 ljudi i plus ubaci on tu još 5 puta toliko. I odjednom sad Spalato ima dosta lajkova, odbranio je nekog od nečega i slično. Smatram da takav kredit na takav način ne može da se uzima ako on to uradi baš na takav način da je to sve tako providno. Znači, ne možeš ti da dođeš i da sad ti postaneš, ne znam nija šta, neki Isus koji otvara more da ljudi prođu, prežive, tako što ćeš izlagati, izvesti govna, imaš 40 godina, ono, fazon. Ponaša se na streamu vrlo neprikladno, vrlo bezobrazno, radiš određene stvari koje jednostavno tebi ne priliče. Pogledaj, njegovo ponašanje, moje ponašanje na streamovima je skroz drugačije. Možda kontent nije isti što se tiče prikazivanja, ja izbacujem neke igrice, radim dosta reklama za druge ljude, drugi ljudi pomažu, šalju svoj kontent, izbacujemo, oni dobijaju reklamu. Rizikujem nekada za dobrobit drugih,
što se eto baš sada to i videlo. Znači, mogao se desiti da se nadovaže, mogao se desiti scenariju da ja pošaljem ovom novac i onda kaže da nikad nisam do, da nikad mu nisam poslao, da nikad nije dobio novac od mene, pri čemu bi taj čovjek rekao, halo, dolare, šta ti misliš, ko si ti, šta radiš, koga farbaš, imaš kontakt telefon, imaš žiro račun, imaš ime, prezime, banku, sve, zašto si ti poslao tamo nekom youtuberu, koga ti zajebavaš? Šta bi se onda desilo? Onda bi dolar bio s kamera, onda taj čovjek nije dobio novac, to je žiroračun. Poslao sam nekom tamo youtuberu, zašto bi to uradio, bah ko je tu žiroračun. Zvali smo ovaj broj telefona, niko se nije javljao. Proverili smo ovde neke informacije, niko nema informacije o tome, što nije bitno. Ali smatram da, ako smo hteli da pomognemo i ako smo bili legit, imamo svih ostalih dokaza da je novac refundan. Što se može videti u ovom live streamu i na Instagramu, ovo su slike refundova. Imamo na Instagramu komentare da je novac vraćan, zašto on i dalje priča da novac nije vraćan. Da novac nije vraćan, dolar ukro novac i kupio V-bakse. Ono, šta si rekao? Nigde nema veze, eto braćo, vratio se s posla. Malo sam se ispržio, ne znam. Ono fazon, mogu da razumem da nema, da neki ljudi nemaju šta pametnije reći kada nemaju prave neke reči da kažeš, alo bre čoveče, imaš malu pišu ili nešto, istinu, ono, kaži čoveku istinu da zna koliko je govno i sve ostalo. Nego nema šta da uradiš, toliko si očajan da nešto uspeš da uradiš, da moraš toliko da lažeš, toliko da smišljaš. Početkom ove godine, 7 meseci, 16 dana, on se trudi. Svaka čast na trudu, to znači kao da je spalato fakultet, braćo moja draga, ovako try hardo, sada sigurno ne bi bio streamer. Sada sigurno ne bi bio streamer jer on, a možda čak političar neki, zašto da ne, to bi mu dobro stojalo jer generalno svi misle političari lažu i slično, farbaju nas, mi ćutimo i slušamo. Tako je baš on. Znači, dao je sebi odličan naziv general, znači, samo mu fali, šta mu fali? Mikrofon. Fali mu mikrofon, ali da mu neko drži, a onda kenja, eto, toliko. Znači, okej, okay, ček, samo da li smo pokrali sve. Tražio je novac, nisam teo da mu pošaljem, teo sam pošaljem čoveku. On je pobesneo kada sam rekao da ću da nazovem ja čoveka oca, da ga pitam, da potvrdim. On je pobesnao. Prvo je rekao, ja sam zvao sad, nema potrebe da zoveš i ostalo. Ja mu kažem, ne mogu da ti pošaljem, moram da proverim. Tu nastaje haos, nastaju pretnje, nastaju dislajkovi u četu, svašta je nešto bio pisano. Okej. Okay. Ljudi pišu ono što misle da je tako, jer ili nisu slušali, ili ih ne zanima, ili im nije objašnjeno. A braćo, mislim da imam vremena da objasni. Za one koje možda interesuju, mnogi se interesuju, mnogi su pitali na live-u i ovako. Potrudio sam se da objasnim svima kao što pokušavam da objasnim svima kada lepo pitaju. Kada ružno pitaju, braćo, rekao sam šta se dešava na Instagramu kada neko onako iskenja. Samo ga ili obrišem poruku ili ga banam da ne slušam to. No, to mi je najlakše nego da odgovaram jer verujem da odgovorim, taj brat neće razumeti. Pa čak i da odgovorim, a da znam da neće razumeti ili da neće da razume, odgovorim i napišem čisto ono, nadam se da možda hoće. Ono. Trudimo se na maks da objasnimo, ispoštujemo, pomognemo, usrećimo, održavamo nivo kulture na maksimumu i sve ostalo. Ostavljamo nešto mnogo drugačije i bolje za biti čovek nego od laži i nekih izjava nekog pokušaja da uništimo neko kako bi mi postigli nešto. Ok, u redu, ali mislim da YouTube nije za to. Ajde kao da ćeš nešto dobiti, ajde kao da ćeš zaraditi
milioni ili nešto slično, da ćeš se osigurati za ceo život da imaš sve što poželiš, dobra kola i ostalo, pa ajde da uradiš to i onda možda da se toliko kaže da na kraju dođeš i kažeš ok, kad budem uspeo, pomoći ću svim ljudima i tim poslaću im da li anon, a da li da ne znaju ili nešto, pomoći ću svima koje sam, preko kojih sam morao da stignem tu da jesam. Pomoći ću ljudima, donirat ću humanitarne svrhe, slično. Hajde da ćeš imati takvu dobit, da ćeš platiti jednu cenu za dobrobit mnogo nečeg većeg. Ali mnogo si mali da razmišljaš na takav način, nikada nećeš ništa uraditi što se toga tiče. Mislim da je ova platforma YouTube, da se svi odezezamo, šalimo. Razumem da ja razmišljam skoro pre par dana kako je dosadno, mislim pre mesec i po dva, kako je dosadno, kako je dosadno, kako se ne desi nešto zanimljivije. Kada ono, Puma, šta se desi, redali smo ga kao i drugi, mislim, jedni od prvih, od 600 do 1000 nešto sabora. Na kraju ispalo da, kako on kaže, zajebao sam se kad si teo dolare da redeš. Imao sam 50 ljudi na streamu i rekao si, ajde, nećemo njega da redemo, redaćemo nekog drugde, e, tu si se zajebao. On, braću, u stream vidi nekog baticu, ima 500 ljudi. Kaže, nećemo njega da redemo, redaćemo nekom drugom, kome više i treba pomoć. O čemu pričamo? Znači, ako smo boostali Pumu, ako smo mu pomogli da ima neku publiku i nikada nismo bili ne fair prema njemu, i jednom ga nismo redali i on je to video i onda kaže, aha, ti samo redeš iz koristi. A on isto to uradi i to mi je sad ok, normalno. Ja odem redim neku drugu baticu koja ima nula ljudi, jednog čovjeka, petoro ljudi. Da sad njemu malo pomognem, on se naljuti zbog jednog, nikada nas nije redao nazad. Ok, važi, ništa nije bio problem, to je tvoja odluka, ok. Redao nas je, jednom kad smo ga redali, rekao sam bio Pumi, kada baš nije imao ljudi. Ako je imao 10 ljudi na streamu, troje ljudi imao na streamu, četvora. Kažem ja Pumi, ok, Pumo, rejdi samo nazad, ispoštuj, budi čovek, nebitno koliko. Prošlo 2 dana, čovek rejdo, poštujem svaka čast Pumo, poštujem svaka čast Pumo. Rejdo je i kaže, eto, nema nas mnogo i slično, na čega ja odgovaram. Lepo tebi, Pumo, hvala ti, bilo mi vrlo drago što je čovek rejdo. Nebitno što sam dobio sub, bilo je lepo da uzvrati, kako god uzvrati, da nas se seti. Da nas se seti da smo mu pomogli kada niko nije primećivao njega. Na čega dolazi, a spalato i sve to menja. Obraća i ostalo. Ok, znači, desi se šta se desi, pomognemo, pa nam ne pomognu, pomognemo, pa nas zajebu, pomognu i ostalo. Ok, ali, braćo, tu su braća koja su uvek tu, legit, fair, poštena, koji zaslužuju više nego što dobijaju, više nego što možemo dati. Verujem da jedna od najjačih stvari koje mogu da dobiju, oni što zaslužuju mnogo više, jeste bar neki nivo kulture, neki nivo poštovanja prema nečemu što nije laži, što je, ne znam kako da vam kažem, što je jednostavno biti čovek. Uvek govorim, svi smo mi ljudi, retko ko je čovek, mislim da je ovo jedan od tih situacija i to mislim na Spalata. To mislim na Spalata jer on već 7 meseci svašta nešto tako priča i ovi ljudi koji su tu, ima nas, bilo nas je 60-oro, bilo nas je 60-oro, na streamovima 100. Kako nismo redali Pumu, kako sam ispričao, nismo ga redali, odjednom dolazi sa njegovog streama, radimo custom i giveaway, baš kupio, ne znam, 20.000 V-Bucksa, 5, 15, 20 i to. Radimo custom, dođe 2-3 njegove moderatora, dođe 5 njegovih moderatora timaju, dođe 7 njihovih moderatora timaju i to sve javno se vidi, nisu ni pokušavali da sakriju ime, nisu ni bilo šta uradili da prikriju to, jednostavno su uradili punih, braćo, 7-8 dana, onda je prestalo.
svi su govorili, svi to znaju, svi to znaju, svi su govorili Pumi, zašto, zašto moderatorima i ostalo. To je, braćo, trajalo 8 dana. Kupili smo V-Bucks-e, znači dao sam i svoj novac i novac od YouTube-a da kupimo V-Bucks-e, da uradimo giveaway, da kanal napreduje, da stignemo do 10.000, samo što mi se iskreno nije žurilo, ali obećao sam da će biti većih giveaway-a, s obzirom da smo dobili dosta donacija, dobili smo membere, mnogo membera, ne želim da govorim broj od 50 do 100, tu je bilo membera, sasvim dovoljno. Bilo je level 1, 2, 3 max. I normalno, zašto ne bi braću uzeo veću količinu novca i potrošio i vratio braću streamu? I to pričamo sada o 60-70 hiljada V-Bucks-a. I to je, braću, svaki dan bilo po 5 giftova, 5 skinova. V-Bucks-i su se trošili mnogo, mnogo, mnogo. Svi su dobili ono što su osvojili. I baš tada kada treba da izgradimo nešto, da pređemo na drugi nivo, da podelimo nazad neki deo onoga što smo sakupili svi zajedno, donatori, memberi, subscriberi, oni ljudi koji su bili budni do 5 ujutru, oni ljudi koji su snimali videe, slali videe na Instagram kako su suportali, kako bi dobili neki gift, kako bi ušli neki giveaway. Ti moderatori su sve to uništavali punih 7-8 dana, 8. dan je bio poslednji, posle je bilo jedan dan ok, sledeći nije tako. Uništavanih 8 dana kastama, ljudi jednostavno zašto bi igrali ako će biti tolikog grifanja javnog, da svi to znaju, da se zna ko je, da se tamo priča o tome da prestane i da to ne prestaje. I onda mi 7. dana, braćo, kako da zaustavimo, kako mi da igramo ono što volimo da igramo, kako da uživamo na streamovima radeći različite stvari, kad god odemo su se pojavljivali, uništavali sve što smo radili. Vrlo je bilo teško, ali okej, nema veze, to se sve zna javno, svi su govorili Pumi da prestane slati moderatore da to rade. Oni su i dalje dolazili, nije mi skinuo moderatora, nije ništa konkretno učinio povodom toga. Od 60-70 ljudi konstantno na live-ovima, taj broj je opao, znači definitivno opao. Dobro, okej, juče, preključe, bilo je 60-100 ljudi na streamu, ali nije isto. Ne samo što se tiče ljudi na streamu, nije isto streamati ovde na YouTube-u kad ima takvih ljudi koji javno omalažavaju, diskriminišu, vređaju osobu, iznose jednostavno laži bez ikakvih dokaza. Leo na mesti obraća ovu pesmu, pokidao. Bez ikakvih dokaza, i da to tako prolazi dok mi ostali koji se trudimo tu, koji se ovako držimo, koji su konstantni, koji u mesec dana imaju po 300 sati gledanja, znači uđu na stream, ostanu do kraja. Ne samo da bi osvojili nešto, i da bi osvojili nešto, zaslužuju da osvoje nešto, trebaju da osvoje nešto, zato radimo sve što radimo, zato radimo svaki dan giveaway, da usrećimo nekog, da pomognemo nekom, da radimo sve ono što treba raditi, pa možda čak i preterujem u tim giveaway-ima, da sam čak počeo raditi neki midnight chill, manje streamam, a više radim. Jednostavno, moram raditi jer novac koji sa YouTube-a, sav koji se zaradi, to se nazad ulaže. Moram raditi, valjda svi moramo da radimo. Hoću da kažem da novac, bukvalno eto, da objašnjeno, znači sav novac koji odavde dođe, tu se vrati. To je svakodnevni stream po gift, neki supporterima koji koriste sa kod, memberima i ostalo. Mnogo giftova ide, mnogo se vraća na stream svim tim ljudima na svakakav moguć fin način i dobar. Jednostavno ne razumem zašto neko to mora toliko da uništava, jer ako niste znali, ne uništavate samo meni YouTube, ne uništavate samo meni zabavu kanala ili bilo šta slično, ne uništavate samo meni zabavu streamanja i biti i provesti vreme, ne kradete mi nikako vreme. Pa čak i ako sad sa ovo dešava što se dešava, slušamo sve laži. Već ovim ljudima koji su tu svaki dan, koji su donirali, koji su memberi,
da ne ulazim da pokazujem koliko member ima, da ne pokazujemo šta sve dobijemo, da uradimo, da damo, da vratimo. Da ne pokazujem da se ne pravdam što se tiče bar toga jer je jasno koliko member ima mnogo, koliko suportera, 1000+ suportera. Sve je tu jasno da ti ljudi koji znaju situaciju, oni su konstantni, oni su tu, znaju kako radimo. Verujem da i ti ljudi koji znaju kako radimo, koji su konstantni, ostalo nekada se ne slažu, ali kao što rekoh, ne može ništa biti perfektno, pokušavam biti, ali kada nam neko na ovakav način otežava, ovi ljudi ovde najviše verujem da pate, braćo, verujem da najviše pate. Ne bi ja ovde sad radio svaki dan giveaway i svaki dan slao giftove, akaunte, samo koliko smo akaunta, braćo, ja mislim da se poređa u ovu sobu fazon 300 ljudi i da svako jedno dan po 5 akaunta, više sam akaunta dropao nego što bi tim 100 ljudima dao po 5 akaunta. I još plus giftova. Znači, ako sad ja ovde na streamu dolazim, radim svaki dan giveaway, uzimam pare, vidi koliko donacija, 100 evra, 877, ono, support creator, toliko i toliko, membera, 100, svaki... Da li ću ja uzeti 100 dolara i staviti sebi u džep? Da li ću ja na Instagramu pokazati kako sam radio kao crnac, izradio 50.000 dinara, 100.000 dinara? Bez veze, skroz, apsolutno, nemam potrebe krasti kao prvo 200 dolara. Kao drugo, uništavate ovoj braći, ovim donatorima, memberima, kao što sam rekao, ne samo meni. Jako je bezobrazno to što radite, bezobraznici jedni, ali ozbiljno, znači, jako loše to što radite, jako bezobrazno. Mnogo vas žalim, kao što rekoh, ljudi na kraju, saznaju pravu istinu i onda opet se sve vrati na svoje, kao što se desilo i prvi put Palato, pa te niko nije gledao. Kad su ti ugasili PayPal i molio za pare i slično, Palato, ja ne molim za pare, brate moje. Ja ne primim donation golove da kupim 10 nekih igrica koje nikad ne igram, nego namestim real donation gol. Stavio sam 15.000 dolara, ako jednog dana budem uspeo dovoljno da skupim, da kupim BMW X6 i to svi znaju. Sve što radim, svi znaju. I to što više, ako želiš da znaš, ko zna, možda se ne bude to sakupljeno sa donacija, možda će to biti teškim radom. Privatnim teškim radom, znači ono što ja radim i zarađujem preko toga. Možda ovaj donation goal će biti čisto samo flex neki da stoji tu ili slično. Nikad ne znam, znači uvek stavim, ako se skupe novac za to, novac bude za to. Ako smo dobili od Red 100 dolara, od Skegra 100, 150 dolara u mesec dana i ostalih 200, 300, 600 dolara u mesec dana. I ti svi ljudi su donirali i onda kasnije očekuju da uradimo ono što sam ja rekao da ćemo uraditi, a to su giveaway, to su pokloni za njih koji su postali memberi, koji su donirali, zabave, uživanje na ovim streamovima, ali vi sve uništavate i onda svi ti koji su tu nešto uložili, najbitnije svoje vreme koje se ne može vratiti, Palato to uništava lažima. I još jedna bitna stvar jeste ta da ne pokušavam ja nešto da operem sebi ili slično ovde sebe već. Hoću da kažem da svi ljudi koji su tu vrlo dobro znaju pravu istinu, gledaju stream, znaju šta se desilo. Niko od vas ne bi poslao novac nekom tamo youtuberu ako ima žiro račun postavljen tamo, ja vam garantujem, znači, niko ne bi to uradio dok ako proveri i ova strana potvrdi može pošalje, onda bi poslao. I to sam rekao da bi na streamu pozvao da se to sve čuje i dokumentuje. Znači, uništavate ovim ljudima sve ono što, u čemu uživamo, u čemu smo uživali, šta mi to radimo, šta predstavljamo i slično. Ne možete da uništite ono što jesmo. A mi smo ono što jesmo i ljudi nas vole zbog toga, zbog onog što jesmo. I sa toliko malo ljudi,
na legit način uspevamo da radimo svakodnevne GAV-e, da ne fleksam toliko i ne kažem fazon, zarađujemo više od tebe što se tiče donacija membera i slično, i nemamo potrebe da krademo nikakav novac dok ti nemaš nikakvu priču, brate, ti furaš tvoj stil, upozoriš nekog, nemoj da streamaš mene, si upozorio, nemoj da streamaš sa njima, oni su s kameri i na kraju, brate, ti ideš sad, pričaš drugima kako sam ja i slično. Ok, ko je sledeći, brate, da nećeš možda, brate, koga ćeš sledeći da isprozivaš, Splato, ne ide ti. Ali svaka ti čast, rekao sam da izbaciš onaj neki video da kažeš, brate, da sam ja s kameri to, i šta on izbaci? Jebote li šta on izbaci, šta si izbacio s palato? Izbacio si, brate, kako si se, ne znam šta si popio, brate, ali se ponašao lud, pokazio si neka dva prsta, slično, kao da ti je bio rođendan, još sam ti kupio 100 lajka i imao u streamu, pogledaj, brate. Nisam rekao da streamaš i da govoriš, idite tamo, napišite za čega da vas skamo i ovaj da napiše skamo me za toster, skamo me za Coca-Colu, account i slično, nego sam ti rekao da dokažeš nešto, brate. Ti samo pričaš, nemaš nikakvih dokaza i sad ti misliš, s tim, ide gaz, Spalato napreduje, ovo on odjednom izbacio pesmu kako tvrkuje, brate, a pre toga isproziva dolara, znači ukrao mi ideju, Spalato, za to što si mi isprozivao da sam tvrkao na streamu, i onda si ti to još uradio, još i stavio sjelice na dupe da se vidi gde je, da se ne promaši. A za to, brate, što si ti ukrao moju ideju, brate, to si trebao prvo da pitaš da smeš. Sad, pošto si ukrao ideju, moraš da dokažeš nešto legit što se desilo. Znači, nešto legit. Dokaži da nisam refundao novac. Dokaži sve ono što si rekao. Ako ti budeš to dokazao, ja, brate, odem i obrišem oba kanala, namestim nov kanal, brate, prestinem tu sabovima, apsolutno te rasturim u sabovima, znači, dok ti budeš sakupio 30k saba, ja ću već imati, brate, 10. Znači, eto sad, imamo sponzora tu spreman, samo da deluje, rekao si neće, a on hoće, znači, ono bi te stigao 10.000 sabova, ti ne bi stigao, brate, ni do 30, imao bi novi kanal, brate, sa 10.000 saba. I to kad bi dokazao, to kad bi uradio, brate, kad bi ljudi vidjeli da se to desilo, bam, 20.000 saba za, brate, nedelju dana. Znači, muđe svi ovi ostali, svi bi, brate, skontali šta si, brate, svi bi, znači, kontaš da ti pričam, Spalato, ti imaš kontent gde lažeš, omalažavaš, nemaš nikakvih dokaza, praviš se tu nešto, ne znam nija šta zamišljaš da radiš, dobro, ali sve pogrešno radiš. Ja se nadam za tvoje dobro da ćeš nešto učiniti što se tiče toga, brate. Ne može to večno da traje. Sve mu ima kraj, pogotovo kad radiš nešto toliko loše, javno, bez ikakvog srama. I kada si u najgore mogućoj poziciji, ti umjesto da priznaš, ti umjesto da kažeš žao ti je, ti umjesto da kažeš pogrešio sam, okej, ne zanima me šta on. Nego ti, brate, namerno lažeš, provociraš, pričaš laži ljudima, ubeđuješ ih u to i slično, a ništa nemaš od dokaza da kažeš da je to istina. To ne može da prođe. Ti, čime se ti baviš, brate, loše, brate, jako loše. To ne može večno trajati. Meni otac svoj govori, sve što ide jedno mora da stane. Znači, sve što ide jedno mora da stane. Pogotovo ako radiš nešto kao što ti radiš. Znači, to, ja lako kad držim, brate, onda ti govorim od srca, brate. Ne možeš ti, brate, namestio si dramu, deliš akaunta 20 plus skina, brate, dropao sam fazon 5000 akaunta da ne fleksam, dok si ti, brate, radio 400 lajka za Battle Pass i gasio stream posle sat vremena da ne skupiš te lajkovi, onda streamaš GTA 8 sati. Ti si gasio da ne daš jedan Battle Pass, ja dropao 5000 akaunta. U poslednjih 3 meseca 60-70.000 V-Bucks-a kupili, sad još i slično. A šta ti to govori, brate? Šta ti misliš, odakle ja to uzimam, brate? Skavam ljude i dalje dobijam donacije, dalje imam membere i dalje sve. Brate, šta, koga ti lažeš, brate? Ono,
Eto, sad ti pokušao sam da ti lepo objasnim, ali sad sam ti objasnio još lepše. Živim kao Pablo, hvala na subscribe-u, brate Raskoviće. Sad sam ti objasnio najlepše, brate, javno. To je od mene, ljudi dragi moji, ako... Ako ste pogledali ovo do kraja, ne morate ni lajkati, ali se nadam za Spalatovo dobro da zna šta radi, jer... Ako treba nešto da se prikaže, javite mi da vam se prikaže ako vas zanima. Uostalo, kao što rekao, malo pre imate 30 minuta kratak video. Imate ovde na kanalu livestream, evo ga, Flex Hater, ne, ovo je box fight što smo radili. Imate ovde ovaj livestream, možete pogledati da sam rekao, zovem oca dok ne potvrdi, ne šalim youtuberu pare. Splato govori, ukrašće za sebi, slično. Refundali smo pare, novac. Pale general, braćo. Nikada nisam javno govorio, idite dislajkati i slično. Uvijek sam vraćao isto merom, tako da ovaj put, braćo, kao i uvijek, nemojte dislajkati, ali pitajte ga da vam objasni kako sam ja to s kamere i da li ima nekih dokaza. I... To je problem, braćo, on nema para, pa eto, nema on, on je propo, braćo. Ovo vam je, braćo, kao farma, ovo vam je, braćo, kao farma, znači on radi to što zna najbolje i on to radi perfektno, kao što ste videli. Da, znači to je to, znači sami možete sve da skontate, ja, braćo, odo. 12 sati je, idem na Discord da gledam film, ako želite da pogledate, dođite sa mnom, vidimo se. Pozdrav, braćo. Moram da odmorim, sutra završavamo sve skoro i onda ostaje sitnica i ranije se vraćam, idem mnogo ranije nego što sam išao. Tako da, eto, 42 minuta od mene. Ko bude pogledao ovo do kraja, razumeće sve, pa i ne mora. Ali, ko bude pogledao, graja svaka čast, svaka čast. Oni ko bude pogledao, treba da bude detektiv i... verujem da je kvalitetan čovek jer je radoznao dovoljno. Pozdrav, braćo, sve najbolje, ljubi vas dolar. Nosite maske jer... Čuvajte zdravlje i to. Vidimo se, braćo, uživajte, lako noć, idem da... Gledam film i da odmorim. Koristite svako dolar, GG, obavezno. Šalite sve videe na Instagram i... box fight finale će se raditi danas, ali popodne, danas popodne oko 7-8 sati, malo ranije. Vidimo se, braćo. Pitajte samo Spalata, pitajte Spalata da vidimo šta se vam kaže. Nikada nije imao ništa da kaže, samo jedno tisto ponavlja, kao da je na repeat modu. Kao da si ga stavio na replay. Ajmo, Spale.